Iskoristit ćemo priliku da na kraju konferencije damo komentar na izlaganje gospodina Zorana Nikolića od petka. Nama je drago da je gospodin Nikolić potvrdio sve naše tvrdnje. Dakle, postrojenje za preradu otpadnih voda nije napravljeno, glavni cevovod od Krupca do fabrike vode u Berilovcu nije napravljen. Gospodin Nikolić nije odgovorio gdje je 2,5 miliona novca građana Krupca iz odbora za kanalizaciju koje su prebačene vodovodu. Gospodin Nikolić je potvrdio da iako su radili projekat kanalizacije u izvoru, taj projekat zaista nije okončan. Da, u pitanju je 300 metara, ali projekat nije okončan, koliko godina već. Dakle, jasno je da vodovod ima puno propusta u planiranju i izvođenju mnogih stvari. Da li će ti projekti vezani za prečistač i za cevovod biti realizovani, ne znamo. Najavljivani su godinama, ali od tih projekata ništa. Tako da, jednostavno, građani mogu da vide da li su stvari koje su obećavanje ispunjene ovoga puta, nisu. Sada bih iskoristio priliku takođe da javno iznesemo presudu, krivičnu presudu, gde je pre 4 godine Grupa građana Najbolje za Pirot podnela krivičnu prijavu protiv NN lica za krivično delo izborne krađe, odnosno krivičnog dela falsifikovanje rezultata glasanja. Mi smo tada tvrdili, pre 4 godine, da je na izbornom mestu Nova Mala, izborno mesto broj 4, učinjena drastična izborna krađa, da je falsifikovan zapisnik i tada je podneta krivična prijava. Pravda je spora, ali dostižna, i ovde sada vidimo presudu protiv konkretnog lica, podaci su naravno zaštićeni, gde se ta osoba proglašava krivom za krivično delo falsifikovanje rezultata glasanja i gde se ta osoba osuđuje, doduše na uslovnu osudu, tako što joj se utvrđuje kazna zatvora u trajanju od 6 meseci i istovremeno određuje da se ista neće izvršiti ukoliko okrivljena u roku od 1 godine po pravosnažnosti presude ne učini novo krivično delo. Vidimo da u Srbiji, doduše jako, jako sporo, pravosuđe i dalje funkcioniše, tako da želimo da poručimo svima onima kojima bi možda palo na pamet da krenu u slično krivično delo, delo vezano za izbore, da im to ne pada na pamet, jer obećavamo da ćemo svaku nepravilnost i svako krivično delo vezano za izborni proces obavezno procesuirati, kao što smo radili prošlog puta, napisati krivične prijeve, a ja verujem da će oni koji se drznu da učine takvo delo protiv izbornog procesa zaista i odgovarati. Ovde je presuda, možete videti, ali smo morali da zaštitimo podatke o ličnosti, jer tako zakon nalaže.